Ja obožavam da se igram rečima i kad sam čuo pojam rurban, taj sklop ruralnog i urbanog, bio sam jako ljubomoran što ja to nisam smislio. I čestitao sam autorima termina i na ovoj cijeloj akciji koja je uistinu sjajna, jer je tu bar neka ekipa na kojoj sam ja jako ponosan, koju privatno jako volim, pa mi je zadovoljstvo da smo ovde. Ovo je jedno posebno mesto, ovo je konceptualno osmišljeno mesto do perfekcije, i to mesto se ponosi Mokrinom. To nije sad neko tamo mesto blizu Kikinde gde se nešto dešava, naprotiv, to je po autorima ovoga festivala jedno značajno mesto u kojem imate mnogo razloga da boravite, a i gde će sresti u toku samo jednog dana neke jako zanimljive kulturne događaje. Mislim da mala mesta treba da se izlače od tih kompleksa velikih gradova, očekanja da će neka ministarstva kulture, neki lokalni ministri kulture u Beogradu, Novom Sadu, gde već obratiti pažnju na neka manja mesta. Manja mesta imaju potpunu autonomiju i treba da pokažu dovoljno hrabrosti i samosvesti da naprave nešto kao što je u Mokrinu napravljen ovaj Urban Day. Mokrin House jeste jedan od prostora koji dokazuje da ne morate imati grad od 2 miliona ljudi da bi se u njemu dešavalo nešto značajno. Kao što ostalom Yummy District kojim gostujemo ovde pokazuje da jedna potpuno nezavisna produkcija, garažna produkcija može da ima svoj ozbiljan i uspešan život bez obzira na gotovo nemoguće uslove u kojima je nastajala. Mi smo malo pre razgovarali da bi možda neko od sledećih predstava radili ovde. Ovo su idealni uslovi za kreativni proces, pa evo, kako pokazuje ovo večeras, ne samo za proces, nego i za izvedbu predstave. Ono što je meni najdraže, što gde god smo gostovali sa Yummy-em, koji je jedna onako rugalica o budućem ratu u Jugoslaviji, koga se svi jako pribojavamo i na koju upozoravamo. Bilo to Hrvatska, Bosna i Hercegovina i u Banjalučkoj, u sarajevskoj varijanti, recimo, meni najprijatnije činjenica smo dobili 2 Grand Prix-a između ostalih nagrada za predstavu u roku od mesec dana na Banjalučkom festivalu i na Sarajevskom festivalu. Jer mi smatramo da je ta predstava jedna od onako zbirnih mesta normalnih ljudi na Balkanu. Ti neki obični građani, ti ljudi koji isto kao i mi zgroženi gledaju televizijske emisije, vesti, sve to onako mas-medijsko divljanje u odnosu na naše živote, neki normalni ljudi pogledaju predstavu i kažu pa da, mi mislimo isto ovo. Kao što normalni ljudi čuju Marčelove tekstove, koji isto nastupa večeras posle nas, pa kažu, pa da, ovo je neki pošten stav koji mi delimo kao normalni ljudi. Eto, ti neki koji još uvek nisu izmanipulisani, ti neki koji imaju zdrav razum, a taj zdrav razum ih nije odveo preko granica Srbije, nego su još uvek tu, mislim da to je idealna publika Yummy District. Prvo sam završio u Bitolju, u Makedoniji, predstavu Nojeva Makedonija, koja je to na tragu Yummy Districta, se obračunava sa makedonskom grandomanijom nakon što je uspešno uništena i transformisana zemlja u antičku Makedoniju. Nađe se jedan dokument koji im omogući da planinu Ararat pretvore u Šararat, to jest u Šaru, i da pokažu su još stariji, to je za sve počinje od njih. I taj hrabri ansambl Bitoljskog pozorišta je uspeo da se obračunava vrlo smelo sa sopstvenom nacionalnom mitomanijom, što nije lako ako ste nacionalni teatar.